još gotovo, razumete li me? Uništit ću Zenohelda. Polako, Hidrone. Aha. Poznajem taj glas, to je Gas. Ali on bi trebalo da je mrtav. Šta dalje čekate? Sve protiv tebe sad je. Želiš sve da daš, ali treba sebe da znaš. Sad dobro slušaj me, samo ću tebi je sukobljeno sve do sutra. Sad dobro borimo se dok ne nestane Bakugan. Mora da ludim. Gase, da li je moguće da si to ti? U čemu je problem? Plašiš se da čuješ glasove? Tvoj otac me je porazio, ali živ sam. Pa da, baš sam glup. Tvoja velika usta su zatvorena ovde s razlogom. Šta ako ti kažem da si ti jedini koji može da porazi tvog oca, a ja ti mogu dati još jednu priliku? Ali kako? Bakuganski borci, ultimativno oružje. Ovo je konačni izgled alternative. Šta mislite, gospodine? Najzad, gospodine. Bićete ultimativni osvajač. Dakle, zaista hoću. Hej, društvo, vreme je za tortu. Za tortu? Nisam znao da će biti toga. Tada! Šta? Juhu, vreme za tortu. Pazi malo! Ovo je previše dobro. Zašto ste tužni, momci? Htjeli smo da napravimo zabavu za Kita i Heliosa. Dobrodošli u porodicu, momci. Ljudi mogu biti jako luckasti. Ma daj, nemoj nam kvariti veselje, Heliose. Da, niko ne voli one koji kvare zabavu. Ja ne kvarim ništa. Devojke. Želeli smo da ovo uradimo ranije, ali znaš šta se sve događalo. Hvala ti za ovo, Mira. Drago mi je što su se vratila srećna vremena. Nadam se da će potrajati. Čoveče, kreće mi voda na usta. Uzet ću jagodicu sa vrha. Ne diraj! A ne možemo da počnemo bez Kita i Heliosa. Izvini. Šta nije u redu, Kite? Izvini, malo sam odlutao. Nemoj da me lažeš, Kite. Poznajem te, sećaš se? Kažem ti, Mira, nije ništa. Ne verujem ti. Idemo, hajde! Kuda idemo, Dane? Skoro je ponoć. Možda šećer iz torte govori iz mene, ali razmislite. Umesto što čekamo ovde da kralj Zenoheld završi alternativu, napadnimo palatu. Uz zoru. Wow! Hajde, Kite, jedi. Sutra imamo posla, ali sada slavimo. Hvala. Zaboravio sam kako je neverovatan osjećaj da se boriš kao član tima. Ne spavaš, razmišljaš o sutrašnjem danu. Zapravo razmišljam o mom ocu, ako baš pitaš. Moramo da ga zaustavimo. I hoćemo.
Kad svi budemo napali palatu sutra? Sutra nije dovoljno brzo, Heliose. U redu, vreme je da ti oduvamo kućicu. U čemu je problem? Gospodine, vestalska letilica naleće na nas. On je mrtav čovek. Zdravo. Reci mi zašto te ne bih sredio na licu mesta, Spektra. Zar ne želiš da znaš zašto sam ovde? Jedino me zanima da te uništim, ti dosadni insektu. Navali, starče. Idemo. Pobrinuću se za tebe kao i za tvog potrčka. Čitač, moćni napad! Ulazna karta, otvori se! Virus Farbros! Bakugan, bitka! Bakugan, postavi se! U redu, Heliose. Bakugan, bitka! Bakugan, postavi se! Virus Helios MK2! Hej, Dane, probudi se. Kit! Šta? Šta nije u redu? Ne mogu da nađem svog brata nigde. Društvo, nešto se dešava. Upravo sam pogledao i mislim da je Spektrina letelica nestala. Jesi li siguran u to? Ali kuda bi otišao? O ne, misliš, otišao je u palatu sasvim sam. Moguće je. Zašto, Kite? Kite, čuvaj se! Ovog puta ću te dokrajčiti, Zenohelde! Spreman za tvoj udarac! Zašto ti ne navališ, pa ću ti pokazati? U redu, onda ti, Pametnjakoviću, dvostruka sposobnost, aktiviraj se! Karta sposobnosti spremna. Duplo rogati pulzar plus plamen Spartanca! Vidi. To je bilo lakše nego što sam mislio. Ko je ovaj starac koji misli da malo vatre može mene da zaustavi? Kaznimo ga zbog njegove drskosti, Spektra? Važi onda, Heliose. Ispunit ću ti želju. Sposobnost, aktiviraj se! Moćni punjač! Ovom sposobnošću tvoj stepen energije će rasti dok ne dostigne protivnikov. Zabavi se malo, Heliose. Uživaj. Osjećam kako snaga narasta u meni. Sposobnost, aktiviraj se! Haos, snažni top! Ajde, uzmi malo ovoga. Ajde, Hidrone, zar ne želiš još jednu priliku da se pokažeš pred starcem nakon što te je pobedio? Ili više voliš ćeliju? Samo ćuti, ja se ne stidim ničega. Da li razumeš to? U redu je. Razumem. Ti si poput psa kog je gazda tukao čitavog života. Plašiš se svoje sopstvene senke, tako mi te je žao. Šta si mi rekao? Ako ostaneš ovde, ne moraš više nikad ni da izađeš. Nekada sam te prezirao, Hidrone, ali sad uviđam da umesto besa treba da osjećam sažaljenje prema tebi. Sad osjeti moj bes! Sposobnost, aktiviraj se! Kalijumov štit! Zar ne vidiš kako lako odbijam tvoje slabe poteze? Znači samo se braniš. Tako je sigurnije. Nastavit ćemo da vas napadamo. Sposobnost, aktiviraj se! Haos, moćni top!
Tvoji patetično slabi pokušaj me ne plaše. Sposobnost, aktiviraj se. Ramzana strela. Uzastopna aktivacija sposobnosti. Kad sam rekao da ću te snječiti kao insekta, mislio sam to ozbiljno. Heliose! To mora da je gospodar Spektra. Mogu da ga osetim. Moram da doprem do njega. U redu je, Hidrone. Tu sam s tobom. Znam da se plašiš tako sam u svojoj ćeliji. Samo nemoj da plačeš. Budi hrabar. Šta on umišlja da je? Slušaj ti klovnu. Za koji minut ti ćeš biti taj koji plače. Ti ćeš da me nateraš? Možeš da se kladiš. Čitač, moćni napad. Ulazna karta spremna. Bakugan, bitka. Bakugan, postavi se. Subtera Drajoid. Idemo, Vulkane. Bakugan, bitka. Bakugan, postavi se. Subtera Rex Vulkan. Vidiš? Rekao sam ti da mogu da nas izvučemo odavde, Hidrone. Znači, namamio si me u bitku? Pa mislio sam da ne bi uspelo da sam te ljubazno zamolio. Ćao! Aktiviraj se, Farbros D2! Odustani. To što se kriješ iza tvog bednog Farbros sistema neće te spasiti od kazne koju ću da ti odredim. Dobro, Farbrose, sad bi bilo dosta. Priznajem, nadao sam se da ćeš biti veći izazov za mene, Spektra. Zenohelde, ti si veća budala od tvog sina. Što kažeš? U redu je. Ne moraš više da glumiš da si mrtav. Ustani, Heliose. Ako je to najbolje što imaš, nije ni čudo što ti je potrebno oružje poput alternative, starče. Kako je mogao da preživi tako ozbiljne napade? Sa Farbrosom D2 suparnikove sposobnosti su potpuno beskorisne na neko određeno vreme. A jednom kad su te sposobnosti aktivirane, Helios postaje imun na njih. Pobedit ću te! A alternativa nikada neće ugledati svetlost dana. Na mene je red da nanosim bol. Idemo, Heliose! Uništi Farbrosa! Platit ćeš za ovo, ti drski stvore! Formacija za napad! Da vidimo kako ćete podneti ovaj stepen razorne moći, amateri. Nećete izdržati ni sekundu, insekti. Izgleda da ćemo i mi morati da uvećamo našu moć. Kutio, otvori se! Aktiviraj ultimativni sistem! Kako dosadno! Sposobnost, aktiviraj se! Crowleyjeva senka! Sposobnost, aktiviraj se! Ultimativni razbijač! Hej, vraćaj se ovamo! Heliose! Već si se uplašio, Spektra? Drži se, Heliose! Sposobnost, aktiviraj se! Udar čekića! Gase, ti si... Da, gospodaru, živ sam. Pa šta te toliko zadržalo?
Oprosti, ali zatvorili su me. Vidi ovo kako slatko. Porodično okupljanje. Sposobnost aktiviraj se. Moćna ćelija. Sposobnost aktiviraj se. Mega potres. Sposobnost aktiviraj se. Paralelna vatra. Pazi, Heliose! Siguran si da si dobro, gospodaru? Vreme je da spržim tu dvojicu. Sposobnost aktiviraj se. Sjajni orikalkum. Heliose! Vreme je da kažete s Bogom. Ne bih rekao. Gospodar Spektra i ja ćemo se osvetiti. Imam ga, Gase! Sposobnost aktiviraj se! Kvanark top! Spoj sposobnosti aktiviraj se! Moćna seča! Dosta mi je te dvojice. Nadam se da će ostati dovoljno dugo da ih smoždim. Izvinite, gospodine, mislim da biste voljeli da znate. Alternativa je konačno spremna, kralju Zenohilde. Pa krajnje je vreme, profesore Clay. Da, izvinjavam se zbog kašnjenja, ali mislim da ćete biti zadovoljni. Sad je dobar čas da se sklonite odatle. Želim da vidim demonstraciju. Razumem. Satelitski sistem nišanjenja. Ciljaj Heliosa. Aktiviraj se. Mod upistvenog razaranja planete. Pali! Šta? Trči, Grejoide! Pre nego što i primete zrak, alternative će progutati sve što mu se nađe na putu. Šta je to, Heliose? Šta? Ha? A? Šta može da izazove takvo razaranje? Ne možeš dugo da se skrivaš, Spektra. Što mislim da jeste? Da, to je alternativa! To je bilo zagrevanje. Zamisli njihova lica kada je budu videli u punoj snazi. Želim da vidim još, profesore Clay. Da! Konačno, moja ultimativna vladavina može da počne. Ne mogu da verujem da je alternativa stvarna. Brzo! Idemo, Gase! Da, idem za vama. Uspeli smo, kralju Zenohilde.
Da, zaista jesmo, profesore Clay, a sada otpočnimo našu sledeću i konačnu fazu. Osvajanje svakog postojećeg sveta, jednog po jednog. Alternativa je još više zastrašujuća i ubitačnija uživo. Činjenica da može da raznese čitavu planetu u param parčad je neverovatna. To je oružje kojem nema premca i ne znam kako ćemo da ga uništimo. Srećom i ostali borci su se pojavili i spremni su za bitku. Biće nam potrebna sva naša snaga da izguramo ovo do kraja. Ali spremni smo. Biće ovo bitka nad bitkama. Definitivno morate da pogledate. Vreme je da ovo okončamo, Heliose!